Metal je zamenio drvetom jer ga je život na to naterao, ali kaže da ga je drvo uvek privlačilo i da je popravka starog nameštaja bio hobi. Najpre su se javljali prijatelji da im nešto popravi, zalepi, dotera, a onda je shvatio da u nedostatku metalskog posla od stolarskog može da preživi. Trenutno je pronašao reslove vodootpornog špera, koji pod njegovim prstima i mašinama postaju unikatni baštinski nameštaj. Čisto sam probao, videli ste na strugu šta se sve može napraviti. Čisto sam probao i evo vidim da ide, znači, fantazija. I ovakvi stolovi i stolice očigledno da imaju tržište. Imaju. Imaju i to lepo prođu. Lepo prođu od klupa, stolova, stolica, znači, sve od vodootpornog špera. U skoro tri decenije bavljenja drvetom najviše je radio predmete od hrasta, oraha, trešnje. Počeo sam prvo ono neke stalke, po ovo, po ono, kupio strug, kupio ostale mašine i evo, krenulo je kako treba. Radio si puno i restauraciju nameštaja? Jako puno, skoro 25 godina. Šta je tu kod tog starog nameštaja najteže? Najteže je bukvalno od stare babe napraviti mladu devojčicu. Od stolova, stolica, komoda, vitrina. Ne znam šta sam sve više napravio. Pošto je Siniša metalac, preciznost mu je uvek bila važna. Tako je, kaže, i sa drvetom, jer ni ovde, kao i u metalu, nema improvizacije. Uz preciznost potrebno je imati malo kreativnosti i, naravno, ideju kako od komada drveta napraviti nameštaj. Njemu to očigledno polazi za rukom.